dosta kvalitetnih igrača ima, stvarno i na jednoj i na drugoj strani, ovaj, tako da, opet kažem, zavisi kako će se igra bude odvijati, kako će se napadati, koje opterećenje, Lesor nam je prošli put napravio veliki problem u skoku, u prvom polovremenu ja mislim da su imali ne znam koliko ofanzivnih skokova, tako da, eto, ta stvar, ovaj, zagrađiva je njega, on igra sa jednom izuzetnom energijom koju uzove celu ovu sezonu, tako da nije samo Beogradska linija, jer stvarno ima dosta kvalitetnih igrača tu, da sad ne nabrajam pojedinačno, da neko ne preskočim. Još više sitnih detalja odlučivaće u odnosu na prvu utakmicu. Mi moramo da na sve obratimo pažnju i da igramo snažno od početka do kraja. Na nama je da pod kontrolom držimo sve što je do nas i da na terenu prikažemo detalje na kojima smo radili.